to nije ništa. Šta nije ništa? Ništa nije, pa kaki brate, nije uopšte. Devojka nije kriva uopšte. Uopšte nije kriva. Hajde vidim da može neko da podubi Lunu i Teodora. Hajde vidim iz jazene da može da podubi. Pa nije. Ko je podubio? Jel nije pitala? Nije. Jel nije? Nije. Hoćeš da kažem? Nije. Hoćeš da kažem? Pa reci. Dukara jedna. Šta ne bi jedna čekaš? Ma i kako da ne? Kako da ne? Znaš vam da ću ti jedi govno. E, ti ga, ti jedi govno, jasno? Ti da jedeš govno. Dođi ti pojmo.